Povreda Poslovnika, dr Vladimir Pavićević. Ja sam zamolio gospodine Pavićević da se vratimo na temu, ali... Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani ministre Antiću, poštovana ministarka Joksimović, poštovani saradnici iz ministarstva, iz Kancelarije za evropske integracije, gospođo Ilić, gospodine Bečiću, prekršili ste ponovo, ko zna koji put, Poslovnik Narodne skupštine, član 108, koji definiše da se predsedavajući, odnosno predsednik Narodne skupštine, brine o redu na sednici Narodne skupštine. Poštovana gospodo, red na sednici Narodne skupštine znači da se pridržavamo Poslovnika Narodne skupštine. U Poslovniku Narodne skupštine piše da kada neki gost, a gospođa Joksimović je ovde danas gošća, ili neki narodni poslanik dobije pravo na repliku, da ta replika ne može da traje duže od 2 minuta, poštovana gospodo. Ja volim da slušam gospođu Joksimović, nemam zamerku u tom smislu, ali imam zamerku da neki član ili članica vlade, kada dobije pravo na repliku, umesto da govori 2 minuta, što bi bilo pridržavanje poslovnika, govori gospodine Bečiću skoro 4 minuta. Evo, gospođa Joksimović može ovde da potvrdi da se to zaista desilo. A poštovana gospodo, šta ja onda zaključujem? Onda ja ne zaključujem samo da je prekršen poslovnik, nego ja zaključujem da se ova poslanička većina ovde i vi, gospodine Bečiću, kao predsedavajući, stavljate u jedan, da kažemo, ponizni odnos prema izvršnoj vlasti. Vi izvršnoj vlasti, gospodine Bečiću, ovde duplirate vreme mimo poslovnika, a narodnim poslanicima koji se pridržavaju poslovnika... Gospodine Pavićeviću, da bi drugačije ne mogu da dam... da dam informaciju koja će vas uveriti da grešite zbog ovoga što govorite. Gospodine Pavićeviću, gospodine Pavićeviću, dozvolite. Gospodine Pavićeviću, molim vas da poštujete poslovnik. Gospodine Pavićeviću, da ste mi dopustili da kažem, ja bi rekao da gospođa Joksimović nije dobila repliku i pravo na repliku. Dobila je kao član vlade, kao ovlašćen predstavnik vlade. Gospodine Pavićeviću, dopustite, ja sam vas slušao. Gospodine Pavićeviću, da li po poslovniku član vlade po načelnoj raspravi ima pravo da govori bez ograničenja? Ima. Gospođi Joksimović nije data replika, ja sam samo rekao, sa davajući reč, gospodine Pavićeviću, dopustite, vi ste profesor, vi ste ugledan čovek, dopustite, ovo je, ovo što vi sada radite, dobacujete iz klupe, nije u redu. Gospodine Pavićeviću, ja vas molim, molim, da li vi želite da dobijete sada opomenu? Ne želite sigurno. Gospodine Pavićeviću, ja sam sad rekao, upravo dao vam objašnjenje.